Sada smo pored Elbe. Predivan dan. Ima sunce, ali nije tako da prži. Tako da sam danas rešila da sa 2 deteta provedem dan pored Elbe, jedne predivne reke u Drezdenu, koja protiče kroz Drezden. Evo, spustili smo se ovdje sad na stepenice, imam dobar vagen koji ima 2 velika točka pozadi, jedan manji napred. I sa tim vagenom mogu da se spustim bilo gde. Znači, stepenice nije nikakav problem. Ovo je predivna Elba. Vidi se opet ceo Drezden. Ovdje smo juče šetali preko tog mosta. I sada ćemo malo pored Elbe da šetamo. Ponovo zeleni vagen, pun stvari. Danas opet imam samo 2 deteta. Jedno dete je bolesno, ne dolazi do kraja nedelje, dolazi tek u ponedeljak. To dete je krenulo od maja, ali eto, kao što se često dešava, ne znam da li je to emocionalno ili ne znam, prve nedelje je dete obično bolesno. Da li je mama malo uznemirena pa se to prebaci na decu, ne znam. Tako da to novo dete od maja dolazi tek u ponedeljak. Ovo drugo dete što je od aprila kod mene, ono je isto bolesno, često je bolesno i ono će doći sutra, ali mi smo sutra kod Erzac tage s mame do ručka. Ovdje pored Elbe tako lepo pirka vetar da uopšte nije vruće. Znači predivno je, poneli smo i ručak i užinu, 2 užine i vodu, sve što nam je potrebno. Tako da ću danas da iskoristim ovaj predivan dan da napravim izlet. Super će nam biti. Znači to je tako predivno. Mnogi kažu da je u Nemačkoj depresivno i da nije lepo. Ponekad ja to pomislim. Ali sve je stvar kako se organizuješ i kako ti započne dan. Ja sam tage s mama u Drezdenu već 5 godina. I mogu vam reći da imam dovoljno iskustva da kažem da li je to dobar posao ili nije dobar posao. Postoje mnogo teški dani. Znači ne možeš da utičeš na te dane. To je sve stvar kako se deca osjećaju. Ali verujte mi, ako ste vi iznutra uznemireni, nervozni, deprimirani, to sve deca osjete. I onda se oni isto tako osjećaju. Onda plaču, nervozni su, ne znaju ni oni sami šta im je. Odavno sam shvatila da je veoma važno kako sam sebi organizuješ dan. Takav će ti dani biti. Juče sam šetala Altstadtom sa decom i potrudila sam se da se svakoj osobi koja meni ide u susret nasmejem. I verujte mi, dobila sam osmeh nazad. Ako si ti kao osoba od ranog jutra nezadovoljna sobom, ljuta, namrštena, takav će ti biti i ostatak dana. Ništa u životu nije lako. Pogotovo retko od nas neko radi posao koji je njegov posao iz snova. Ali ako već imaš neki posao od koga živiš, moraš da se trudiš da se prilagodiš tom poslu i da od tog dana na tom poslu napraviš najbolje mogući dan koji postoji. I verujte mi, onda je sve super. Ja sam učiteljica po struci, imam 20 godina iskustva, radila sam 20 godina kao učiteljica. Došla sam u Drezden, htjela da istražim nešto novo. Dobila sam to novo. Dobila sam. Sada moram sa time da se nosim i da ovom poslu koji je predivan izvučem ono najbolje što ovaj posao može da mi da. A to je rad sa malom, iskrenom decom.
od 10 mjeseci do 3 godine. I ta deca su tako iskrena, verujte mi, iskrena, da vam na kraju svega dan bude predobar. I neki put mi bude tako teško, verujte, bude mi teško da pomislim, ne mogu više ovo da radim. Ali onda prođe noć i dođe novi dan. I ja dobijem, verujte mi, novu snagu i kažem, danas ću se organizovati. Da mi bude, kako meni, tako i deci, jedan veoma, veoma dobar, srećan i lepo organizovan dan. Evo, danas sam onda veks opet s ovim vaganom, zato što imam 2 deteta. I ovaj vagen je, verujte mi, veoma praktičan. Veoma, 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 ako padne kiša, možete ovo zatvoriti da deca ne pokisnu. Ja sam sebi ponela kišobran. Ali i ako pokisnem, neće mi biti žao. Jer stvarno uživam u ovoj prirodi koju nam je Bog dao. Verujte, ovo je nešto najlepše. Osjetiti slobodu, ali bukvalno slobodu, da sam možeš da organizuješ svoj dan. I ako ti sam ne uspeš da organizuješ svoj dan sebi, verujte mi, niko drugi vam neće tako lepo organizovati. I onda vam bude žao ako je sve na kraju ispalo bez veze. Zato se ja svim silama trudim da tako organizujem dan u zavisnosti od broja dece, da nam svima bude lepo. Apsolutno svima. Neki put pomislim, bolje mi je da radim u birovu. Jeste, i biro ima svoje prednosti, ali ima i svoje mane. Evo, danas je tako lep dan i ja šetam sa 2 deteta koja čuvam pored prelepe reke Elbe. Juče smo bili u Altstadtu, proveli smo prelepi dan, ali evo danas šetamo Elbom i isto nam je tako lepo. Neopisivo lepo. Žao mi je što vam ne mogu snimiti kako deca trče pored Elbe i raduju se. To je zbog njihove privatnosti, ali evo, pogledajte ovaj pejzaž. To je tako lepo. Mirno, tiho. Neverovatno kako je to lepo. Prelepo. Ovaj posao nije možda toliko cenjen, jer biti jedna tagis mama ljudi ne shvate to ozbiljno. Ali samo zamislite to kad vam neko svoje dete da na poverenje. Nešto dragoceno, najlepše nešto na ovom svijetu što postoji. Odmah znajte da ste uradili pravu stvar. Eto, dragi moji, mogu vam još reći, ako se nalazite u Nemačkoj i ako vam je nekako dosadno da radite u DHL-u ili Pflege, u Pflege ne može biti dosadno, to je isto veoma naporan posao i ljudi ga nažalost ne cene, ali veoma naporan posao da brineš o nekome. Kada brineš o nekome, to znači da si mnogo, mnogo dobra osoba, ali nažalost ljudi to danas ne cene. Zato vam mogu reći, trudite se koliko toliko da iskoristite još jedan novi dan i radujte se novom danu, jer ne zna se, nikad se ne zna da li će sljedeći doći. Ja vam prenosim lepe pozdrav iz ovog predivnog Drezdena. Evo, ova lepa Elba nas deli od Altstadta. Tamo, skroz tamo je Altstadt. Frauenkirche se vidi. Danas je tamo verovatno predivno, ali mi nećemo ići danas tamo. Šetat ćemo pored Elbe i uživati u ovom prelepom danu. Ako vam se ovaj video svideo, zapratite nas, lajkujte i komentarišite. Možete nam reći u kome se gradu vi u Nemačkoj nalazite, da li ste zadovoljni, šta radite, čime se bavite. Ćao, ćao, vinke, vinke, ljubim!